Jao, Tomo, ne vadim ti creva, jao. Evo, Rade nije ni pisnuo, bar ja imam laku ruku. Ma staj tebi, ženo, uzao mi top. Aha. A i ti što nas teraš da vadimo svakog mjeseca krv? Ajde, komšija, ja sam zdrav. Čekaj, ja sam 10 godina mlađi od tebe, priča. Tvoj holesterol, trigliceridi, šećer, zahtevaju stalno praćenje. Poznati je pojam pratiti, a? Ne, ima Sneža lako ruku, ti kaže. Evo meni izvadi krv, ja nisam ni osjetio. A plašim se igle, pazi. Kako bi se tek plašio da radiš test očinstva. Neki čak i zaplaču. Da li mogu? E, kad pomenu ovaj... Kad će biti gotovi Ivanice rezultati? Ovo što si juče uzela krv za ovaj anemoniju. Anemiju, Rade, anemiju. Danas popo... E, svrati oko 4. Za svakog povređenog rukovodstva... Jer, možemo mi da pijemo sad ovu kafu, šta? Naravno da može, ajde, sad sve može. Dobar dan. O, momčino. Ti i ja možemo jedan krevet da delimo. Kad ja ustanem, ti se spremaš da legneš. Nije, ćale, ja sa džoginga. E, jeli, od kad se to u farmerkama džogira? To neka nova moda, da se džogira po kafanama. Ajde na tuširanje, ajde. I javi mi se pre nego što odeš na faks. E, idem i ja, Tomo, polako. Ručak je u frižideru, pogrej pasulj. E, izvadi veš iz mašine, se ne ubuđa. Ubuđam. Primio k znanju, sve? Primio. Okej, vidimo se, zdravo. Zdravo. Oni misle da sam ja glup, da ništa ne premeđujem. Šta? Pa ko još u farmerkama džogira? Meni je to nešto sumnjivo. Tačno, majko. A vidi, ja nisam ni primetio, ej. Znaš šta, stvarno si policajac. Mislim, nema veze što si u penziji, jel? Što kažu kod mene tamo u selu. Jednom inspektor, uvek inspektor. Ne, Kevo, pardon, mama. Ne, nisam pio, razumeš? Nisam. Dobro, možda jedno, maks dva pića. Dobro, tri, evo tri. Ali vidi, već je bilo razbijeno, razumeš? Dobro, možda sam ja, ej, ali Ričale, ako sazna, pa ima da poludi, bo to njegov prvenac. Čovjek više slavi registraciju nego moj rođendan. Dobro. No, ješću pre faksa u redu. Dobro, ljubim te, ajde. Jo, mali, daj gasi to. Ne mogu da slušam to od ranog jutra. Daj mi svoj tablet i sila će ostati s tobom. Kako sila? Pa, Alina, dolaziš u obzir. A, tako ćemo znači, a? Onda će se tata jako obradovati kad bude čuo da si upropastio njegovu bebicu. 6 sati maksimum. 72 sata i toko počnemo odmah. 4 dana poslednja ponuda. E, si glup magarčino jedna. Magarac ti brat, budalo malo. Da znaš da jeste. Dobar dan, Snježa, ovdje je Tijana iz laboratorije. Ne radimo mobilni, a imamo problem sa jutrošnjom analizom utvrđivanja očinstva. Izgleda da imamo neko udarenje. Molim vas, javite se čim čujete poruku. Evo ga, burazinu. Futuški, vidi ga, prva klasa. Krv sam svoju propio. Šta ti, bre? Šta se desilo, bre? Tomo? Tomo je srce, opet pričaj! Deca! Šta su radili? Snežana. A što, nije nam opala bure ovo, jel? Ma jebote, kupuj si bure! Srce! Pa zovi si, zove hitnu pomoć, pobogu si, brate! Ja ću, čuki. Ma, ostavi se tu mog srca. Duša mi je bolna. Opa, ostavila te, jel? Pa znao sam. Jutro su mi javili. DNK, laboratorija. Kakva laboratorija? DNK! Pa šta? Srboljube, ovo nije za javnost. Idemo u štab. U štab! Izgleda da imamo nepodudaranje. Molim vas, javite se čim čujete poruku. Pa šta? Meni tu ništa nije jasno. Kako ti nije jasno? Juče je svojoj deci uzela krv, a jutro si naterala Radeta i mene da joj dajemo krv. A sad mi tek ništa nije jasno.
Brate Srbo, ja ne znam šta vama u žandarmeriji daju za užinu da pijete, ali molim te, nemoj više. Samo reci neću, ne mogu. Strogo reci ne. Kako ne razumeš? Snežana hoće da utvrdi ko je otac naše dece. A to misliš da bi Snežana da... Aba ne bi. Ma ja, ma kako Snežana? Ne bi Snežana. Ma da znaš šta, oće Snežana. Oće Snežana. Ima tu nešto, znaš. E, kriva je, 100%. 100%. Srbo, brate, jadan je onaj koga ti želiš da utešiš. Ali ovako, predlažem da mi počnemo istragu. U, može, može. Na muci se poznaju junaci. Pa ne, ja ovako imam slobodan dan. Ja sam do duše planirao da skupu s ovaj stajem, zato što... Ali ovo je važnije. Važnije je ovo. Hoćemo dalje da počnemo. Da, dajmo. Da vidim. A, pa ti ovdje imaš slike cele zgrade. Šta si ti mislio? Da ću da se uselim u zgradu, a da ne znam ko su mi komšije? E, moje Tomo, brate, koliko je služba izgubila tvojim odlaskom. Pa šta ćeš, srce? Pusti to. Glavni osumnjičeni je Rade. Rade? Srboljube, jesi spreman? Jesam. Dakle, ja diktiram, ti kucaš. Ne, ja diktiram, ti kucaš. Ne ja, nego ti. Da, pa ti. Ajde, dobro, slušaj. Ajde. Na osnovu dokaza pod rednim brojem 1. Da. Osnovu. Tu ti je S. Na. Ajde, dobro, ostavi, koristit ćemo se modernijom metodom. Na osnovu dokaza pod rednim brojem 1, audio poruke na telefonskoj sekretarici. Šta sad kucaš? Samo me dekoncentrišaš. Na telefonskoj sekretarici, a čija je audio kopija urađena diktafonom pod rednim brojem model NO44S01. Osumnjičena Snežana Mitić se tereti za preljubu sa gore pomenutim komšijom Radetom. A kao posljedicu tog gnusnog čina imamo osnovanu sumnju da moja deca nisu moja deca. Eto. Znam šta ćemo. Uradit ćemo jedan test. DNK test, jel? Taman, on ima u krimi laboratoriju, tražim uslugu pa da mi se smeje cela služba. Ne. Uradit ćemo jedan usmeni test kojim ćemo ustanoviti koliko su moja deca na mene. Odakle nam test? Mislim, kako da ga napravimo? Srbo, ti nijedan test u životu nisi rešio, a kamo li je napravio? Obratit ćemo se majstoru. Ohohohoho, majstoru. Sad baš da si majstor i nisi. Ne ja, Srboljube. Politik je zabavnik. Evo šilja, daj šilja. Pusti sad šilju, tražim pa, te. Šilja je smešan, to vidiš. Ti si smešan. Ko je to, sine? Čekrato, Ivana, došlo da učimo. Dobar dan, Čekratomo. Dobar dan. Gledala sam danas dokumentarac o ubistvu Kennedy-a. Ubistvo Kennedy-a. Kakva vam je to misterija prema ovoj našoj? Opet nešto istražujete, Čekratomo. Samo kad bi znala. Hajte vi, deco, Čika Srbe, ja imam neka posla. Opet si dao mi je tablet. Šta radiš na mom Facebook profilu? Nisam ništa, dam tom. Sad ćemo da ih testiramo. Uporedit ćemo Milana i Ivanu. Ne može radit ova krv da bude gluplja od moje. Ne može. Šta sam rekao? Nema veze. Deco, uradit ćemo jedan mali testić. Da vidimo ima li kakve koristi u te vaše škole ili ćete vi nama na zanat. Dobijete stotku. Stotka posob ili nešto. Može. Može, dogovoreno. Dogovoreno. Počni sa pitanjima. Da vidimo.
Koji je glavni grad Australije? Kambera. Dobro. Kako se zove najstariji jednoćelijski organizam? Organizam? Ameba. Organizam, dobro. Koliko patuljaka ima u Snežani i sedam patuljaka? Pa sedam. Naravno. Dobro. Kako se zove... E, stanite, mislim, stvarno nas marate. Dobro, hvala, deco. Izvolite. Hvala. Izvolite. Hvala. Pozdravljam vas. Srbobrate, šta ti bi s ovim pitanjem za Snežanu i sedam patuljaka? Jeste ti prolupao, šta ti? Pa to je taktika, bre. Taktika da se zavara protivnik. A jesu ovi tačni odgovori ostali? Nemam pojma. Ako te zanima, pogledaj na 65. strani. Neko, jesi ti primetio kako oni odgovaraju u istom trenutku? Da, ko brat i sestra. Pa to... Pa... Znači, ako su njih dvoje brat i sestra, a ona je Radetova čerka, to znači njen brat i Radetova čerka, ako su brat i sestra... To znači, brate, da Mila nije tvoj. To znači... Pa to... Pa to... To... A je li, a da nisi ti nešto imao sa... A rade to vam ženom, Ružom, a? A dobra je Ruška, a? Dobro, Ruška, ej. Šta ti bre, Sarvo, ja nisam pogledao drugu ženu osim Sneške. Nisam jako ti. Što ja? U tvojoj ulici sva deca liče na tebe. Sve okrugli glava ti mali kotrljaju se niz ulicu. Ajde, ne preteruj, bre, pa nema, možda ima dva. Eventualno tri. Dva, tri, normalno. Ovi drugi su svi okrugli glava ti kotrljaju se niz ulicu. Sarvo, molim, imam plan. Kakav plan? Ideš u prismatru. No. Morat će ona njega još da kontaktira. Koga je Radeta? Svetoga Petra, naravno, Radeta. Mm. Evo ti toki voki. Dobro. Ešte sladak, evo ti dvogled. Vidio. To je dok ne stigne bolja oprema, to je za privremeno. Aha. Evo ti dvogled. Dobro. Obaveštaj me o svemu. Hoću. Ovako. On je sad, hladno je, ne igra šah. Dole je popravlja komšijama auta. Ajde. Ništa, javljam. Važi. Vrati ga i obaveštavaj o svemu. Dobro, dobro, dobro. A kako si uspeo da udariš auto? Oh, Kevo, molim te. Evo, mogu da ti se zakunem o majko da nisam bio pijan. Pijan? Petre, kunem se ja tebi. Ako si bio pijan i takav seo za volan, pa do 50. godine ćeš biti kažnjen. Jel jasno? E, me zoveš Kevo, a im se kuneš u mene. Ma, ko te tako vaspitao? Dobro, kolika je šteta? Malo. Malo, mislim, malo. Malo far, malo žmigavac. E, ali lim nije oštećen. Nije baš sve tako crno. Crni, Petre. Ti znaš koliko ga tata voli i koliko je vezan za njega. Pa naravno da sam vezan za njega. Milan je moje mezimče. A kad bude saznao da sam to ja, ima da me se odrekne. Toma to ne sme da sazna, samo bi falio još jedan impakt njegov. Sad se brineš za moje srce. Pozvala sam komšiju Radeta, učinit će on to meni, znaš koliko sam ga puta zadužila. Srbo, brate, nije Milen u pitanju. Petar nije moj sin. E, evo ga. Dobar dan, komšice, gde gori? Stvar jeste urgentna. Sve ću da vam objasnim. Hvala što ste došli. Ajde, brzo, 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 brzo. Kako si, sin? Dobro. Dobro sam. Dobro. Šta ima novo na fakultetu? Ništa, ništa. Sve je u redu. Pazi, daju horor film u sredana. Ali se sećaš kad si bio mali pa kad si mi tražio da te vodim da gledaš onaj zombi film? Ne, sećam se. Ne, tada si gledao.
I mnogo si se plašio. Morao sam da te držim za ruku dok ne zaspeš. I da ostavljam upaljeno svetlo. Dani su loši, noći su još gore. Uvek te povrede oni koji te vole. Tata, izvini. Nisam hteo... Čekaj, tamo, može mala pomoć oko jednog testa? Da se revanširamo mi za onih 200 dinara. Evo, ja ću da vam pomogu. Ajde. Dok su mali, stalno te lažu, a kad odlaze, ni s Bogom ti ne kažu. Dobro, nego, ko ostane kriške hleba namaza na džemu, će ostati čist, tako je bacimo sa stola. Zašto bi je bacali? Vaš odgovor je netačan. Ispod Savskog mosta protiče koja reka? Sava. Vaš odgovor je tačan. A ispod Pančevačkog? Pančevačka. Vaš odgovor je netačan. Koliko stranica ima jednakostranični trougao? Znam, to je ona fora sa Srbinim trik pitanjem. Jedna. Nažalost, vaš odgovor je netačan. To je to ništa, onda para ostaje kod nas. Tako mogu ja da googlam neke gluposti na koje niko ne zna odgovor. Pa, googluj! Ipak si ti moj sin. I nikom te ne dam. Što sediš u mraku? Jupa, radio si se ko za svadbu. Šta je bilo? Gde su deca? Odelo je za sahranu. Deca su u sobi. A ti i ja moramo da razgovaramo o jednoj veoma važnoj stvari. Molim te, izvoli, sedi. Evo sad ću. Samo da skoknem do komšije Radeta i da mu odnesem ove nalaze. Stani. Sve ja znam. Ni ova luda glava još za bacanje. A i kako sam mogla da pomislim da se od tebe nešto može sakriti? Eto, desilo se. Moglo je i tebi. Koliko puta si i ti od oca uzeo kola. Znaš, koliko je mešao piće, dobro je da se samo ovo izrodilo. Molim? Dobro, sad kad sve znaš. Nadam se ćeš biti blag. Znaš kako se Petar uplašio, misli da ćeš ga se odreći. Ipak je on tvoj sin prvenac. Sad je opet moj sin, ja? Došla maca na vratanca. Tomislave, što to znači? Šta si ti taj baby toki-voki? To znači da je mačka uskočila u čabar. Stani. Ja ću. Sređen. Komšija, izvoli. Samo si nam ti trebao pa da cela porodica bude na okupu. Izvoli. Hvala. Komšija je umoran, radio je ceo dan. Nisam radio ništa. Pa dobro, mislim, odmorite se. Ne, pa to je naš komšija, Snežo. Izvoli, sedi. Sedi ti tamo, sedi. Hvala, komšija. Sedi. Trebao sam... Ko će bolje da mu rastumači ove rezultate od tebe? Opa! A, ptičica je dolijala, jeli? Jeli bre, jel tebi malo što mi napadaš porodicu, sad si počeo i auto da obigravaš, a? Nisam, ja sam samo prošao i utako i... Izvini, prošao. E, deco, vratite se u sobu. Mi odrasli ovde ima nešto da razgovaramo. Ne. Uđite. Sedite. A da ostanemo ili... Sedite. Ipak su oni deo porodice. Kako, ko, čije? U redu je što znaš šta se desilo, ali ne vidim razlog da praviš cirkus od toga. Sve sam vas čuo. I štab. Tomislave, zar misliš da bih ja govorila bilo šta važno tako da me ti čuješ? Osnovno, šta ti radiš po ceo dan? Čučiš u špajzu? Ili misliš da je lako imati muža i oca koji špijunira svoju porodicu? Misliš da je lako to? Snežana, sakupili smo se ovde da nam ti rastumačiš analizu krvi. Ipak je zdravlje roditelja nešto što treba da zanima i njihovu decu, ili tako? Jeste. Prema tome... Prvo ćeš da nam izanaliziraš rezultate komšine. Moje? Što moje? Sad ćeš da čuješ. Vidim da ti nije dobro, u redu. Evo, ajde, pročitat ćemo. Ajde. Čekaj, ovo su Ivan... Evo ga, radostan. Hematokrit odličan, hemoglobin dobar, eritrociti
u normali, leukocit ima dobro, trombocit sve okej. Okay. Sedimentacija odlična, ma idealni nalazi, vidi se, komšija, da si na vazduhu po ceo dan. Svaki dan. Čekaj, stani. Ne, čekaj. Ne. Ne, to nisu ti rezultati. Ako nisu? Ne, to, da čuje moje rezultate. Nisu mi tu, u torbi su tvoji rezultati. Ali znam da ne znam kako si živ. I kažem ti, ova kuća više čvarke gledati neće. Neće. E, holesterol mu je povišen i to najloš. A dobar, srozan. Au. Evo, Ćale, i ja se odričem čvaraka. Mast je zakrčila krvne sudove. Trigliceridi skiče srčani udar. Dobro da si ti uzeo pare na vreme. Viš ti, burazeru, pa ja nisam znao da se to očinstvo meri kroz taj holesterol. Ali dobro, vidiš, nesrećan i ne ide sama. Em, nemaš sina, em ti je šećer popio svu pamet. Če, o čemu vi pričate? Kakvo očinstvo, šta? Mi smo sigurno zamenjene u porodilištu. Idemo mi. Tomislave, reci ovde pred svima kakvu si to sad istragu sprovodio za utvrđivanje očinstva. Zvali su iz laboratorije. Da. Zato što im se ukazalo nepodudaranje u vezi utvrđivanja učinstva. I? I onda sam ja pomislio... Pomislio šta? Šta si pomislio? Šta? Kaži. Da Petar nije moj sin. Oj ti, dokona budalo. Pa ja imam 20 patronaža dnevno. Otkud ti ideja da ta analiza se odnosi na tebe? Ti čega sumnjaš u mene, koja sam ti verna od prvog dana? Šta si mislio, čiji je sin? Pa Radetov. Moj! Pa da, pa i njemu si vadila krv, isto kad i meni, da. Šta, kakve to veze ima? Pa to su gluposti, komšija, si normal, šta priča, kako? On pogleda njega, pogleda meni. Ajde, molim. Ja sam se sa Snežom našao da se dogovorimo oko potpuno druge stvari. Zna on to sve. Ajde, ti kažem, komšija, razumem ja tebe. A šta, ja gledam onu moju Ivanicu. Onda on ne liči na mene uopšte. Ni po čemu, razumeš? Jer ono ne zna ništa ako, razumeš, motora, ako bilo čega. Ja sam razmišljao da uradim taj test, to. Ja možemo to da uradimo kod tebe? Sa popustom, mislim. Komšija ne dolazi u obzir. Nemojte da potpadate pod uticaj ovog profesionalno deformisanog idiota. Ništa, idem, ma, totalno sam. Ništa, vidimo se sutra na šahu. Hvala. Hvala, Snežo, doviđenje. Idem ja. A, ne, pa moram, ne idete moram vas dvojica, ne. Ja se promenim sama i... Ne. Sad ću ja vama nešto da objasnim. Sve ćeš to da baciš. Dosta je bilo špioniranje i praćenje ljudi. Zar sve? Tomislave. Ja kad sam bio njegovih godina. A nos, kakav nos. Pravi ponos Mitića. Pravi tatin sin. A sad sve u đubre. Bio sam far i žmigavac, a sada su na mom kecu potpuno novi, originalni, far i žmigavac. Nema ko drugi. Ili su Rusi ili vanzemaljci. I samo da znaš, to nije prvi put. Srbo, opusti kupus. Potreban si mi ovde. Ovo je vrlo ozbiljan slučaj. U štab. U štab.